Ćao, sa mnom je Filip, Filip Spirit Pannonija, ako ne znate. I moje pitanje za tebe je, kako ti komentarišiš činjenicu da ovako jedan festival jakih pića se odigrava u okviru zapravo vinske kuće? Zašto? Kako je došlo do toga? Vinske kuće ili... Weinmarta. Ne. Weinmart je organizator... Ali se nalazimo u autokući, izvinite. I otkud mi u autokući, da. To je dobro. Ja mislim da je to jedan početak, možda početak jednog profilisanja vinske scene, destilerske scene. Destilerske scene. Tako da, ne znam, ja mislim da to je nažalost neminovnost naših podneblja, ali opet bolje ovako nego da se razumemo, nemam ništa protiv toga, da nema salona vina ne bi bilo ni Distillery Mastersa, da nema Weinmarta očigledno ne bi bilo ni destilat. Ništa, hoćemo da krenemo da... Si ti već vidio opišao neke standove? Umalo. Ajde, vidimo što je. U čemu je posebna žolta? Evo, kažem. Žolta je vinski destilat, jako piše da je to lozova rakija, to je u stvari vinski destilat. Blend od 5 do 7 godina starih destilata. Armanjak je tehnologija. Armanjak. Very special. A imamo i sad nešto novo, VCOP, kojeg još uvijek nema na tržištu. Ovo je nešto što tek čekamo da izađe. Vinski su destilaci. Vinski destilaci. Znači kao Armanja, konjak. Da. Brandy, da tako. Hajde probamo to. Malo samo da... Ovo je nešto čega nema. Ti sigurno znaš da nam kažeš sorte vina ili grožđa, grožđa. Vrana, rekar, kad se teli, ima tu svega. Ima i belo i crno. Tako je. Evo, sa nama... Na ovom lepom događaju je Mina iz, mogu da kažem, turističke organizacije Kragujevca, tako? Turistička, ali ovde, u posebno svojstvu jednog, pa možda najbitnijeg festivala za taj deo Srbije. Kad se mi vidimo tamo, možeš da nam kažeš datum za, ako budemo ovo negde objavili, a evo već smo objavili, čim pričamo o tom. U Kragujevcu se vidimo 2. decembra, profesionalci od 13 do 16, ceo svet od 16 do 22. I ceo svet, pa sigurno će biti ceo svet, pošto konačno mogu da kažem da se zna unapred 2. decembar, subota, i zna se 9. decembar, subota, onaj čuveni Distillery Masters. Ove godine su ga izbegli. Izbegli smo. Ne, ove godine su oni vas izbegli. Ovaj ništa, ja mislim da se tamo družimo skoro sigurno, ili ja ćemo biti 2. decembra u Kragujevcu sa nekim posebnim programom, koncentrišemo se na šumadijsku šljivu. To je to. Idemo dalje sa viskija, idemo u istočnu Srbiju. Pratite me, dobar dan, dobroveče. Poštovanje. Ćao, ništa manje, ovo služi da malo se zvuk čuje, nadam se da se čuje zvuk. Otpušteno, probamo nešto da streamimo, da može da može da služi nečim. Šta ima Lepomire? Evo nešto. Čoveče, lepog ime. Au, čekaj, mora malo voda ovde da uđe. Da možeš da mi pomogneš, samo malo da mi spušiš. Bravo, da malo ovo... Hvala. Sa nama je i Filip, ako niste ranije čuli, Filip dolazi iz Novog Sada, niko nije savršen, ali ne samo iz Novog Sada, koreni sežu, ima tu raznih srbijanskih korena. Šalimo se malo, ovo ćete u montaži. 12-ica, ajde da probamo mi ovo, pa ćemo onda da čujemo priču. A prava degustacija neće se desiti na Novom Beogradu. Prava degustacija će da se desi gde? Na Rtanj planini, odnosno u podnožju Rtanj planine u destileriji Rtanjska. Tako da, dobrodošli ste, naravno. Evo, destileriji Rtanjska... tamo ćemo u Rtanjskoj duši da se družimo malo duže. Za zainteresovane ljude,
od čega nastaje ova rakija? Osnova je bila stara rakija s crvene ranke i kupaža sa čačanskom rodom i čačanskom lepoticom. 12 godina stajala u hrastovini iz istočne Srbije, u hrastu, u kitnjaku, to se kod nas zove gorun i tako se zove gorunovina. Inače, isključivo je rađeno po, da budu šljive iz istog područja kao i burad iz istog područja. Znači, govorimo o svojevrsnom geografskom poreklu, što je jako bitno i ono što je meni zanimljivo, dugo mi pratimo rad Rtanske duše. Ovo je zapravo nastavak one rakije koje smo ranije imali prilike probamo i one ranke koje je, znači radimo kupažiranju, radi se o kupažiranju nekoliko monodestilata. Evo, ovo je premijera i za mene, a mene zate, a zate i Spirit Pannonian. Vino nakon neki blagi marcipanski tonovi. Marcipanski tonovi. U meni onako, nema tih četinarskih, više vuče na neku slatko, neki kolač. U belu čokoladu. Belu čokoladu, bravo, se slažeš. To je to. Neki slatkiš, nije mi šuma, nego mi je više slatkiš. Ali na dobar način. Mislim da, ne u lošim smislu, nego vrlo pozitivno. Ljudi, posle viskija starog 21 godinu, ova rakija i tekako, mislim, ne bih da upoređujem, ali baš sam malo prerekao, da ćemo da se vratimo na rakiju malo da vidimo, da uporedimo. Ništa, hvala, pa se vidimo na Rtnju. Ćao. Ćao, sa nama je i Milan Ćorić, mladi tehnolog koji radi za Podrum Palić, sam tako, dobro razumio. Tako je, naš brend, Baraba. Kako se zove? Baraba. Baraba sa poznatim, da kažemo, zaštitnim... Da. Sa ikonom zaštitnim, da. Pa ikonom beogradske scene. Da, ikonom beogradske scene. A kaži mi, srećemo se prvi put. Ja vas znam iz viđenja, vi mene ne znate, ali znam vas preko vašeg kanala. A dobro, to je što mi malo starijih. Od toga, da. Da. Sam teo da kažem vama i publici da radite dobar posao. Obraćate se mlađoj generaciji koja ulazi u svet ispijanja pića na jedan vrlo, odmeren način. I promovišete ne ispijanje, već uživanje. Promovišete odgovorno i savjesno. Mislim da je, za našu struku, vaša pojava na internetu, bogom dana. Bogom dana. Da. Ne, u pravom vremu, na pravom mjestu ste otvorili kanal i pokrenuli sve i... Da. Hvala ti na lepim rečima. Baraba je tu, Baraba je prisutna. Trudimo se da predstavimo naše proizvode. Ovo je šarenoliko, znači ovdje ima i rakija, i maltova, i... Društvo je, šarenoliko odabrano, sviđa mi se izbor, samo je malo, svega i nisam stigao sve da probam, samo sam se na konjake. Na konjake, aha. Da, konjak, armenjak. Šta piješ sad? Rubin. Ćao, XO. Malo starije. Nije valjda da toga ima? Da, neku arhivu su doneli. Pa moram da odem, ja sam inače probao jedne godine dosta arhivskih rubinovih vinjaka. To je stvarno... Meni je to drugi svet, stvarno nemam priliku to da probam. Što sam objašnjavao... Moramo na vinjak da odemo češće. ...kolegi da radimo rakije i onda ovo mi ni nemamo te starosti, nemam gde to da probam, a zapravo moja nepca su navikla na lepršave stvari, lošne. I onda ovo mi je potpuno druga dimenzija. Top. Hvala ti. Molim te. Ne, pre nego što probamo hedonik, kraj večeri, skoro pa kraj, probao sam razna pića i viske i rakije, ali rubinu se često vraćam. Pre hedonika imamo jednu, ajde, ovo je neka verzija za ljubitelje. Radna verzija, tako je. To je radna verzija. O, prosjek je nekih 31,5 godina, da kažem. Ali, ovo je sad već nadilazi digestivno, ovdje imamo onaj rancio, umami,
teško opisati ovaj... Teško je opisati ove nove, stvarno je teško opisati. Ali je li u planu da se ovo nađe nekad? Ne, ne. To je trenutno argentinski vinjak koji će biti možda nekada, ali on služi za, za prezentacije. On ulazi možda kasnije za, za argentinske održave dalje u buradima. Ostaje, znači, u buradima za održavanje nadalje. On služi, ja mislim, ako mi dozvoliš, za predstavljanje Rubin firme u naj, najbolje moguće svetlo i obaranje s nogu. Bez šale, bez šale. Sanja, ako možeš, snimi kratko ovo ovde desno, to lepo pakovanje, jer će to biti ovaj, premijera na rakiju uglavnom. Jel imamo hedonik? Ovo ako primjera... možemo kolegi pre hedonika malo onog... Ja, obični ga, obični. Ne, ne, ne. O, 25 do 30, to se broj. Taj, taj sam. To, e, to je posle toga doviđenja. E, ti tamo razmišljaj dok se ja pozabavim hedonikom. Vi sad, stoji tu ja, puško je čak. E, možemo sad. Slatko, lepo. Vi idete mirno, sad se završi. Za ovo znam da je flaširano, za ovo znam da je u distribuciji, za ovo znam da je imalo svetsku premijeru, pre možda dve godine, godine. Tako, tako. Ajde nam kaže nešto čisto o ovom biću. Ništa, ovo je naš premium segment Rubina. Vinjak je održavao najmanje 50 godina u buradu, buradima, rastlovima, znači proizvodnje Rubinovih pintera. Posle toga imamo, čekamo premijeru vinjaka od 60 godina, koji će biti, nadamo se, sledeće godine. Evo mogu, 60. Da, evo. Imate priliku da ga snimite. Imaće priliku da ga snimite. Da, premijerno smo ga izdali danas. Biće u narednom godinu danas možda izaći na tržište. Ja moram prvi put u notu koju sam osetio baruta, prvi put u bilo kom piću alkoholu. Ne znam kako priči piću koja je staro 50 godina. Da citiram Miroljuba Milanova, ovo je strašno, strašno što se više. Strašno najbolje moguće smislu. Karmela vam je. Karmela, ona Tofik. A Filipe, šta ti kažeš o ovom što sad piješ? To smo probali malo. Neke... onako malo kafasto, zemljasto, a opet znaš da je vinjak. Znaš da je vinjak. Inače, vinski destilati, pored naše požegače, ja mislim da su piće koje je najmanje infilirano prema hrastu. Dakle, vinski destilati mogu da guraju 50, evo sad čujemo 60 godina, ovde je 25 do 35, ovde 50, ajde da ukrstimo. Nepogrešivo vinjak, ali sa nekom, ali, sa nekim sa nadgradnjom koja je nevrovatna. Kako se to je sad... Indijski orak. Jel smo na hedoniku, da kolega. Pa ja moram da se podsjetim ono. Da, ovo je Brinjica, evo, Emperus. Moram ovo da prostam. Moram da dobijem malo vode. Jel ima malo vode da isperimo nešto? Evo da provamo čuvenu Emperus rakiju. Zašto je rakija čuvena? Rakija pobeđuje poslednjih nekoliko godina na svim takmičenjima pod različitim imenom, ali evo sada Emperus konačno dobija svoj oblik u vidu destilerije. Ja bih volao da probam ono čime se vi ponosite. Evo tu je kolega. Da čujemo ton. Aha, krećemo od 12-ice. Mora neki red da se zna. Znači, krećemo od 12-ice. Pa dobro, ovde već osjećamo autohtone sorte srpske šljive. Neki od nas koji znaju šta je ovaj, dobra rakija, mogu da osjeti posle mnogo popijenog pića. Dobre.
stoji nešto zanimljivo. Pokušam da budem što kritičniji mogući, jer možete nam kažete nešto o sortama, bilo šta o ovoj rakiji. Zanimljivo. Doće dama... Bilo šta o ovoj rakiji, 12. O 12. Evo ovako. O 12. 12 MPUS rakije od šljive. To je kupaža od 12 različitih destilata, od kojih je najmlađi destilat 12 godina. Tu imamo i ostale destilate. To je ovo, ja? Staje do 24. godine. Ona je prepoznatljiva po svojoj boji, koja se preliva iz zeleno-maslinaste u blankučku boju, kao što možete videti. Specifična je i prepoznatljiva po svom mirisu takođe, tako da 12. rakija koja osvaja... Je li to najmlađa rakija? To je najmlađa rakija koju imate? To je najmlađa rakija u našoj premium liniji MPUS. Zato što smo videli ovo 25. E sad prelazimo na višnji da promo. Zamalo da zakasnimo na... Paža destilata stari po 12 do 24 godine. Sada prelazimo 24, na destilat, odnosno na rakiju, čije je najmlađi destilat 25 godina. Da li to znači da tu imamo i nešto starije od 25 godina? Da, imamo destilate staje, ovo je kupaža 4 različite destilata, koji se staju od 25 do 30 godina. Ovo je zaista premijerno. Ja nisam sigurno da kažem utiske o 12-ici. Ovo će biti ozbiljna rakica na našem blogu. Koji je, u Šumadiji govorimo, tako? Tako je, tako. Znači ovo je... Zvonje isključivo iz naših posljedka koji se nalaze u Šumadiji. Sve potiče iz naših posljedka. Ne, sad idemo pa. Dajde isto. Sad idemo sledeći nivo. Dobro se slaže uz ovu kubansku cigaru. Apsolutno. Mora se reći. Ajmo sad da pređemo na ovaj nivo. S prvim zvanično najbolja srpska šljivovica. I dan danas, evo ga, pekar koji je prelazni. Znači, to je rakija koja je išla pod fizičkim šampion. Licem Senić. To je ta rakija. To je šampion i osvojila je mnoge nagrade. Na... Znači, evo, premijera na blogu rakije, uglavnom, ko ne zna, nek se vrati malo nazad 10 godina, blog Raki uglavnom prati rakijsku scenu 10. godini. Premijera, zapravo prvi put neko od nas degustira rakiju koja poslednjih godina pobeđuje. Da li je to Rača, da li je to Topola, da li je to smotra najboljih srpskih šljivovica u Čačku. Znači, ova rakija zaista postoji. To je jako važno. Možemo samo još jedan bocu da vidimo. Može, naravno. Baš Božeg meseca smo u Zagrebu osvojili zlato baš u ovom rakiju. Pohvalio bi dizajn boce, svakako. Hvala. Filipe, šta ti misliš kao jedan neutralni posmatrač? Apsolutno. Apsolutno? Apsolutno. Apsolutno. Nada sve. Nada se sve. Ja moram da kažem na brzinu, 12-ica mi se jako dopada. Znači, 12-ica uopšte... U 12-ici imamo dosta starijih destilata. To je, imamo uticaj nekih destilata koji su stariji od 20. Najmlađi je 23 godine najstariji. Znači, u 12-ici imamo 20. Ovde imamo nešto starije od 25, što ne znači da... Tako je. Sjajno. Imamo još? Imamo i poslednju i našu najvišu liniju, to je MPUS rezerva Antika. Ovo su najbolja srpska šljivica svih vremena. Ocenje 8.9.66. Odgovorno tvrdimo da je to šljivica koja je najbolja u Srbiji, što ikad napravljena, što će ikad biti napravljena. Dragi gledalci, 9.66, pomožite sa 5, pa šta ćete dobiti na našoj skali?
teška srca moramo ovo da se oprostimo od ovog destilata i da pređemo na Trisvet. Aukcija, prodaje, ovo je jedinstvena prilika da se proba. Da. Ovaj festival bih pohvalio pre svega zbog toga što ne samo što se rakije tiče, već i vinjaka, konjaka, manjaka i viskija, imamo neke izdanja koje ja prvi put probam u Srbiji. To je jako zanimljivo. Hvala. Hvala. Potrebno malo vremena, naravno, ovo nisu najbolji uslovi za degustaciju. Ovakva jedna rakija treba da ostane u boci barem 15 minuta. Koja je jačina 30-ica? 43%. 43, sjajno. Prelazi 40, prelazi onaj minimum. Sve što bi trebalo. Pa ajde da krenemo, mislim, moramo da ubrzamo proces. Vrlo jasna kvalitativna razlika na prvom gutljivu. Jako sumlji finiš, ako se slažeš. Jedina reč koja bih rekao definisan. Definisan. Tačno znam gde je mesto. Tačno znam gde je mesto. Ja mislim da znam gde je mesto. 1966 pomnožite sa 5, dobit ćete jako veliki broj od x do 100 rubodova. Sjajno, još ćemo se družiti sa Emperus Destilerijom.